izvolite, predsednik opštine Radoslav Milojičić. Podnosilac izveštaja. Dragi prijatelji, poštovani odbornici, poštovano predsedništvo, ja sam ponosan što posle institucije Vojske Republike Srbije, institucije ombudsmana ove zemlje, institucije lokalne samouprave opštine Smederevska Palanka, da smo po tim navodnim dokazima videli da ove zemlje nijedna institucija sem Aleksandra Vučića ne postoji. Videli smo da sve što se radi, radi se u cilju ugnjetavanja svega onoga što drugačije misli, drugačije govori i što najgore sme da kaže. Istinu. O istini ćemo malo kasnije. Što tiče prve tačke revizije, strašnu grešku sam počinio i čudi me da ova policija koja je godinu dana bila ovde sa namerom da me obesi na Terazijama i eventualno kod fontane, ne još nijednu krpsima. Ja sam stvarno iznenađen. Pored ovakvih prekršaja i ovakvih grešaka koje smo mi napravili i ovakvog kriminala koji se javio u opštini Smederevska Palanka, samo moramo biti svesni činjenice da je u 2012. bila izborna godina i prekomponovanje vlasti, da se ništa nije radilo i da je od 2013. godine opština Smederevska Palanka u blokadi. Tako da ne znam šta smo mi to mogli da pogrešimo. Vraćanje starih dugova. Prva tačka kaže da je na dan 7.10.2014. godine opština u blokadu, ušla u blokadu i da je opština tokom 2014. godine platila 127 miliona dinara. Što je prekršaj što smo mi ušli u blokadu i prekršaj što smo tu blokadu platili. Toga mi treba da odgovaramo. To je prva tačka. Sledeća tačka kaže da je opština, sram nas bilo, a i sve građane naselja što su izgubili svoje kuće, domove, krevete i sve ostalo, preuzela obaveze u 2014. godine zbog poplava i plaćala stvari koje nije imalo u budžetu. Naravno da smo plaćali. Kao što smo i prošle nedelje morali da uzmemo 1000 litra goriva da bi pumpe radile, to nismo imali u budžetu. Kao što smo morali da plaćamo poljoprivrednim proizvođačima za traktore i za sve ostale mehanizacije koje su morali da spašavaju ljudi u naselju. To nismo imali budžet. Nismo se nadali da će da na zbog ove baksuske naprednjačke vlasti zadesi prvo smet. Ja bih vas molio malo. Sneg, jame, kiše, poplave jedno, poplave drugi put i tako dalje i tako dalje. Polako, nemojte da žurite, da moćete da odgovorite. Tako da sram nas bilo, a druga tačka kaže da smo pogrešili što smo u poplavama plaćali određene stvari koje nismo imali planirano u budžetu. I nismo imali jer nismo znali da će se desiti poplava. Sledeća tačka kaže da gledajte, opština mora da odgovara zato što nije uradila popis imovine svoje. Nismo uradili popis imovine. Sve smo te stvari ispravili, uradili smo i poslali smo reviziju da znate. Mi trebamo da odgovaramo i da se smeni opštinsko rukovodstvo ove opštine i da na njeno čelo dođu gospodin Čura, gospodin Baja Bandit i gospodin Đavo iz Azanja. Pošto oni rukovode Srpskom naprednom strankom? Ako se ja nešto pitam, to se neće desiti. Aj sad, siguran sam da građani Smederevske Palanke znaju za koga treba da glasaju, a poslušajmo o političkim dešavanjima, jer malo duže smo, gospodine Vojinović, u politici od vas. Ja poštem vaše znanje na fakultetu, ali morate da poštete neko ko se bavi politikom malo duže od vas. I jasno je svima da vi niste podali ostavku zato što imate mnogo obaveza, već zato što su ovakvi kakve sam nabrojao, koji ne zaslužuju ni svoju kuću da vode smene u Srpskoj naprednoj stranci. Ne brinem ja za Srpsku naprednu stranku, nego brinem da ne daj Bože oni ne pobede pa da dođe ovde pa ćemo onda vidjeti šta je sopšte. Dolazimo do sledeće tačke dnevnog reda. Što se tiče vodovoda, mi treba da odgovaramo zato što radnicima vodovoda isplaćamo plate već 6 meseci i trebamo da odgovaramo iz rukovodstva opštine zato što vodovod funkcioniše, zato što građani Smederevske Palanke imaju vodu, zato što na jedini mogući način radnicima vodovoda i to ne potpune plate isplaćujemo već 5 ili 6 meseci na račun sindikata.
Zbog toga mi trebamo, dragi građani, da odgovaramo. I nije nikakvo problem, kaže Aleksandar Vučić, mi ćemo poslušati. Sledeća tačka dnevnog reda je da Centar za razvoj sporta nije napravio nabavku za sportsku opremu za sve klubove. A odgovor je Centar za razvoj sporta reviziji i nadležnim ministarstvima, koje je ministarstvo uvažilo, da ne može Centar za sport da napravi nabavku, zato što, na primjer, bokserskom klubu trebaju rukavice. Klubu za kickboks trebaju zaštite, neke tamo maske. Fudbalskom klubu Jasenica trebaju kopačke. Fudbalskom klubu Pridvorice trebaju dresu. I kako vi nabavku da napravite? Zašto? Za bokserske rukavice preko fudbalskog kluba Mramorac. To nije zvoljeno. Svaki fudbalski klub uzme opremu u iznosu koje treba, Centar za sport to plati, jer je nemoguće da sprovedete nabavku. Što se tiče sledeće tačke dnevnog reda, to je sledeće tačke izveštaja revizije, smo napravili strašnu grešku i takođe zbog toga me baš čudi što nismo otišli u zatvor. Posle svih maltretiranja koje smo preživeli u poslednjih dve godine, od režima koji vodi ovu državu Srpske napredne stranke. To je zato što su škole pojedine bile u blokadi, a naravno svako ko se malo ozbiljno bavi ovim stvarima, a ne kao rukovodstvo koje sam nabavio Srpske napredne stranke u Smederevskoj Palanci, pomenuta tri gospodina, zna da kada su blokadi da ne možete da sprovedete javnu nabavku, ne možete da raspišete tender. I mi smo napravili strašnu grešku. Obezbedili smo prevoz učenicima osnovnih i srednjih škola preko računa opštine. Zato što, na primjer, škola Olga Milošević nije mogla da raspiše tender za prevoz učenika. I mi smo napravili strašan kriminal, mi smo tu radili umjesto njih i plaćamo vlastni prevoz učenika da bi deca mogla da idu u školu. Zaista ovako kriminal nije bio uopšte ni Smederevska Palanka. Sljedeća tačka dnevnog reda je povećanje 8.14. da ne bude zabune da preskaču neku tačku, je da se nije dostavio popis igrača gradskog fudbalskog kluba Jasenice, dostavio se i tu imamo dokaz ovde i to postoji u državnoj reviziji. 33 igrača, bez manje kategorije, samo igrači prvog tima. Tako da to ste dobili u materijalu i možete da čitate mene i znate ko su ti ljudi. Sve to sportisti koji su igrali u tom klubu ili igrali u tom klubu. Što se tiče sledeće tačke, je da nismo bili kompatibilni što se tiče usaglašavanja lokalnog i republičkog zakona o finansiranju političkih stranaka. Moja stranka nije dobila dinar iz ovog budžeta, a verujem i ostale. Tako da mi tu prekršaj nismo napravili, samo način na koji se to plaća, da li po članu 4 ili po članu 8. Stvarno je to velika greška po tom članu se plaća, a nijedna stranka nije isplaćena. Zato što para nema. Para ne mogu stranke biti na prvom mjestu. Poslednja tačka kaže da je opština Smederevska Palanka grešila. Sve ove tačke su ispravljene i odluke su sve donete. I više se to ne radi jer su to besmislene stvari. Ali, nažalost, i državna revizija je ispolitizowana i pripada političkom miljeu i služi za razračunavanje sa političkim neistomišljenicima. Samo se malo pogrešili, ja se ne predajem. Ja nisam kao Nenad iz Bojnika koga su uhapsili za 92.000 dinara koje je dao za 10 osiromašenih porodica, pa su uhapsili, pustili i rekli, čuti, pređu sve na sve, nećemo te dijene, ono čovjek uradio. Ja to neću da radim. Ja se ne povlačim. Ja se ne povlačim. Molim vas da ozbiljite ovu raspravu, jer ovo nisu ni vremena, ni stvari po kojih bi mogli da se šalite. Što se tiče poslednje tačke, mi smo stvarno mnogo pogrešili zato što nismo doneli odluku za naplate, na primjer parkiranja, održavanja, pijaca zelena čistoća i opštine nisu regulisane ugovorom. Pa da ta sredstva koje oni naplate, oni prebace nama, pa da onda mi njima drugim ugovorom vratimo ta sredstva. Jer su to njihova sredstva. U zakonu stoji da je sve to prilog i prihod lokalne samouprave i opštine Smederevska Palanka. I evo, mi smo napravili
ogromnu grešku i potpisali smo ja i direktor ugovor da ta sredstva idu nama, pa smo onda potpisali drugi da ta sredstva mi vratimo njima. U tome je bila sva naša greška i sav problem i sve te stvari što možete dobiti, što je dobijeno u odazivnom izveštaju revizije. Revizori su dobili taj izveštaj, revizori su dobili to što je ispravljeno. Naravno da nismo mogli da ispravimo da izvedemo opštinu Smederevska Palanka iz blokade. Naravno da postoji da smo prekršili zakon time što smo preuzeli obaveze od Federacije privrede Srbije, a imali smo drugu opciju da ne preuzmemo te obaveze i da budemo u ratu, što je nekim ovde, a uglavnom onima koji nisu u ovoj sali, bio glavni cilj. A ti ne živi u Smederevskoj Palanci, živi u Beogradu, samo dolaze da očerupaju naše građane. Dragi prijatelji, vidimo o čemu se radi. Ja bih želeo da se zahvalim svim odgovornim i savjesnim ljudima koji su pomogli građanima naselja, ne meni, u poplavama. Građani naselja znaju ko je sa njima bio 24 časa i ovoga i prethodnog puta. Građani naselja znaju ko je me pomogao i ko je od puta spasio Smederevsku Palanku od poplava, a to je ovo rukovodstvo. Kao što građani naselja znaju da postoji poslanik u Republičkoj skupštini koji nije došao u naselje, nije pozvao telefon, nije se odazivao na telefonske pozive kako bi nam pomogao, nije upitao da li vam treba neka pomoć, a poslanik u Republičkoj skupštini nije došao u naselje nijedan. Dragi prijatelji, ja zaista ne želim da politizujem ove stvari, ali vidimo da je u ovoj državi sve ispolitizovano, da država ima stabilnu privredu, da država ima javni dug samo 73% BDP-a, da je država zadužena 8,5 milijardi evra, da se država zaduži 195 evra u sekundi, da je država smanjila svima plate 20%, penzije 10%, i da će nam struja poskupiti samo 15%. To je strašno. Tako da mene ne raduje ovo što se dešava. Mene ne raduje zato što niko ko može ne želi da pomogne. Niko nije poveo računa da li će građani Smederevske Palanke imati vode u letnom periodu. Ovo će biti prvo leto koje će imati. Zašto? Pa zato što smo s pomoć gospodina Devenporta dobili 8,5 miliona dinara. Ljudi su bili u vodovodu, urađeni su projekti, raspisan je tender i izgradit će se kompletna mreža problematična i revitalizovat će se bunar. To košta 8,5 miliona dinara. Građani više nikada neće imati problem sa poplavama, ljudi naselju mogu biti bezbrižni, zato što smo isto s pomoć tog gospodina Devenporta dobili 200 miliona dinara od Svetske banke. Ne dobit ćemo, dobili smo. 1. juna počinjemo sa radovima. Regulaciju toka i Jasenice Kumešnice. I sve to je ovo rukovodstvo. Naravno na čelu sama. Naravno sa predsednikom Skupštine i Petrom Ilićem i Živkovom i Draganom Ilićem i svim direktorima obezbedilo uz kočenje onih na najvišim rukovodećim mestima ove države. I nekih ljudi iz Smederevske Palanke. A šta je sada problem? A problem je da li će imati ko zadržava tih 8,5 miliona i te bunara. Da li će radnici u vodovodu hteti to da održavaju? I kakva je tamo situacija? I da li ćemo i dalje da isplaćujemo plate, možda i više od ovoga što smo isplaćivali ili nećemo? Ako ne budemo, neće Palanka imati vode. Ako budemo isplaćivali, imat ćemo problem kao što imamo ovo. A ja sam njima rekao prvog dana kada smo bili u vodu. I tu se zahvaljujem Gaji što je izašao ovde u ime vodovoda, rekao kakva je situacija. Znam protiv koga se bojim. Znam da sve nije fair. Znate kako, život nije fair. I da niko neće reći kada neko Keni napravi problem zbog toga što radnicima vodovoda plaća plate ili zbog toga što smo organizovali prevoz učenika, da je uradio nešto dobro. I za te radnike, i za te učenike, i za grad. Nego će reći, pa kako da vam kažem, takva je politička situacija, on ima problem. Ja problem nemam. Pogotovo sa zakonom. Pogotovo sa svim tim pričama koje pričaju ljudi iz Srpske napredne stranke, ne ovi što sada podneli ostavu. Ja taj problem nemam. Ovde ne postoji ni jedna jedina tačka
da je neko nešto radio, platio više, uzeo pare ili nešto uradio na nezakonit način, što nije realno i što nije u skladu sa situacijom i potrebom. Lako je da vi sedite u Beogradu, u Republičkoj skupštini, primate 150.000 dinara, izabrani ste od građana Smederevske Palanke, niste im vratili ni na jedan način, niste čak hteli ni u poklama da popričate sa tim građanima, niti da pomognete lokalnoj samoupravi, već ste počeli da ne dobijemo struju, već ste pokušali da ukočite kod gospodina Deve prošle dve važne institucije. Samo što kod njih ne može da ukoči niko ništa. Jer ljudi hoće da pomogu onima koji se bore za sve narod. Dragi prijatelji, mene kao neko ko se boje politikom raduje sve ovo što se dešava u opštinskom odboru Srpske napredne stranke u Smederevskoj Palanci. Vrlo me raduje, svojim svađama, sukobima i tako dalje, tako dalje. Ali me kao predsednik opštine, a ovom prilikom se obraćam kao predsednik opštine, to veoma brine. Jer ne dajte Bože da ovi ljudi koji su podneli ostavke i koji sam čuo izbačeni Srpske napredne stranke, ne znam da je to tačno, budu izbačeni. I da ovi koji su ih izbacili, pobede koje sam nabrojao, ova tri velika gospodina, koji se celo života bave samo poštenim radom i samo poštenim biznisom, dođu i da rukovode ovo što. Teško nam. Ja ću se boriti da se to ne desi. I vam kažem nešto. Ja neću biti u sledećem mandatu predsednik opštine, sigurno. Ja svoju političku karijeru guram i drugom pravom. Kako to radi, reći će i vrh moje stranke i građani. I ovde i po celoj Srbiji. Ali ću naravno predvoditi demokratsku stranku do pobede, onda ćemo se govoriti ko će biti predsednik opštine. Ali ako budu došli ovi koje sam nabrao, teško nam. I pozivam se još jednom da ne ulazimo u neke političke konotacije, već da pošaljete tog vašeg poslanika da donese 200 dinara posle sa mnom i sa gospodinom Jelićem u vodovod, da kaže, evo, ja sam poslanik, dajem 200 dinara da popijete kafu. Ne treba nam ništa više. Mi ćemo sve da se izborimo kako smo se borili do sada. Nije lako, ali nema pravo da kupimo. Ja se bar 20 dinara kaže, evo ljudi 20 dinara, pa poslanik je prima 1.000 evra plata. Ja sam dao Živku i 100 nije proknjižio. Ljudi, hvala vam. Ovo izveštaj postoji na sajtu državne revizije, ovo izveštaj postoji na sajtu opštine, ovo izveštaj su dobili svi odbornici, ja sam ponosan na ovo izveštaj i još jednom ne želim da aboliram bilo koga. Ja nemam idejnu vođu, da to bude jasno. Ja nemam idejnu vođu, sve ono što radim, radim samo s jednim razlogom. I samo me jedna stvar vuče da radim neke stvari. A to je ova stvar ovo. Ja se politikom ne bavim odavde. Jer ako bi se bavio odavde, mnogo je pokvaren. Ja se politikom bavim odavde. I radim one stvari koje mislim da su ispravne i za koje bih dao ruku. Za mnogi glavu. I tako sam cijelom životu, ne mogu da se promenim. Ali vrlo sam zahvalan gospodinu Đuriću, gospodinu Jeliću i svim ljudima koji su mnogi stvari pomogli. Hvala. Hvala. Zahvaljujem se, imali još za diskusiju, da li se još neko javlja za reč? Ako se ne javlja, zaključujem raspravu i predlažem da se izjasnimo. Ko je za to da usvojimo izveštaj po zahtevu državne revizorske institucije, čiji je sastavni deo poslati zaključci, da. Ko je za? Protiv? Nema, uzdržanih, nema. Konstatujem da smo većinom glasova 34 za usvojili izveštaj po zahtevu državne revizorske institucije. Pre nego što pređemo na drugu tačku dnevnog reda, ja bih...